Dobro večer, dragi ljudi, i dobrodošli u naš deveti dan izazova, 9 od 27. Izazov koji sam usput krstila priče za buđenje, jer negde, iako ih radim u večernjim satima, sa razlogom se zovu priče za buđenje. Cilj ovih priča, koje su uglavnom iz ličnog života, jeste da nas podstaknu na buđenje, na razmišljanje, možda na neke promene, možda na neke odluke, ili na neke stvari koje dugo tako možda nismo se njima bavili, danas negdje podsjete. Kako ste mi, dragi moji ljudi? Eto, ja sam obećala vama da ću biti to svakog dana, narednih 27 dana. Obećala vama, obećala sebi. I negdje doslednost je jedna od osobina koja je meni isto jako važna. Kada se nečemu obavežem da to stvarno ispunim do kraja. Nekada je izazovno, evo ja sam sada, imamo punu kuću gostiju. Danas je rođendan mojoj mami, juče sam imala operaciju, još sam ono u zavojima i pod koncima. Ali sve je to život i imamo izbor da radimo te neke stvari koje nas čine istinski srećnim, ispunjenim, zadovoljnim. I imamo izbor da jednostavno ne ispunimo te stvari. Ali osjećaj ispunjenja kada uradite nešto što ste obećali sebi je mnogo lep. Osjećaj nekog unutrašnjeg zadovoljstva. Ne spoljašnje potvrde, nego unutrašnjeg zadovoljstva. Zato što ste nešto što ste obećali sebi ispunjeli. Danas, večeras nam je tema Nema običnih trenutaka. Pre par godina gledala sam jedan film koji je ostavio dubok utisak na mene. To je film Miroljubivi ratnik. Peaceful Warrior, imate i knjigu, i to je jedan od filmova koje sam gledala možda najveći broj puta u svom životu. Ja nisam neko ko gleda mnogo filmove, serije, da se razumemo, ali imam tako neke filmove i možda jednu, dve, tri serije u životu koje baš volim, ali te filmove koje volim, rado im se vraćam, i ono što je meni fascinantno, što svaki put kada gledam te filmove, uglavnom su i knjige, prvo napisane knjige, pa su onda urađeni filmovi, ali svaki put kada čitam tu knjigu ili gledam taj film, kao da gledam novim očima. I uvijek dobijem neku novu spoznaju. Znači, Peaceful Warrior ili Miroljubivi ratnik. Knjiga, film, oba preporuka od srca. I jedna od važnih poruka iz tog filma jeste da nema običnih trenutaka. Evo, mi smo se danas okupili, mojoj mami je rođendan, brat je napravio... Najmlađi brat, pošto ih imam dvojicu, onako od jednog običnog rođendanskog ručka, danas smo sjeli, ne znam, u 5 popodne, još smo onako dole u dnevnoj sobi, još je puno kuća gostio, ali ja sam rekao, ljudi, ja vam se izvinjavam, idem da uradim live, 10 je sati, ja svake večeri radim u ovo vreme live-ove. Zato što želim da prenosim ove važne životne priče koje možda mogu da vam služe, da vas negdje onako dirnu, da vas, evo baš mi je malo prestigla, pre live-a dok sam se ja lomila, jao kako sada, jao puno kuće gostiju, kako ja sada da odem, kako sada da uradim usred ovako te skupine, divne da ja dođem i da uradim live. A onda sam rekla, onda sam dobila jednu poruku od jedne divne duše koja je ovog puta onako... Šaljem zahvalnost. Dugo mi se nije javljala, godinama, a bukvalno sam juče ili prekjuče sam pomislila na nju, bukvalno sam rekla, Bože, kao gdje li je ta žena, nije se dugo javljala. I malo pre mi je stigla poruka od nje, rekla je, gledala sam tvoj video i dao mi je odgovor i hvala ti, u pravom je trenutku, je onako kao dobro. Hvala ti što si mi potvrdila, ja kažem, jednoj osobi ovaj jedan live da dotakne i da joj neku poruku i da je negdje okrene ka nečemu što je za nju važno u ovom trenutku, ispunio je svrhu. Ako vas ima i više, to je super. Tako da, svi ovi live-ovi su besplatni. Ja live-ove, ja ih izbacujem i na YouTube, da vam bude zgodnije. I naći ćete ih pod playlistom koja se zove Priče za buđenje. Tako da su do sada tamo 8 epizoda. Večeras će, možda i sutra, kad ću staviti ovo 9. Tako da možete i posle pogledati. Evo, sad vraćam se opet na taj film gdje jedna od važnih poruka filma jeste da nema običnih trenutaka. Kada se samo setim, zadnjih godinu dana, ja kažem, naša duša tačno neke stvari zna.
predoseti. Jednostavno, znači, zadnjih godinu dana mog života ja sam nekako puno vremena provodila sa tatom. Često sam dolazila kući, stalno sam tato zvala, hajmo na kafu, hajde vozi me ovamo, onamo. Iako, onako, Pirot mali grad je, znači, bukvalno svuda možete peške otići, ali to su bili neki naši zajednički trenuci. I baš kada se sjetim sada svih tih kafica, svih tih laganih jutra, zašto sada o tome pričam? Pa moj otac je pre 4 mjeseca, 8. juna je umro, iznenada u snu. Zašto se vraćam na to? Pa zato da bi cenili svaki trenutak. Svaki trenutak sa voljenim, sa dragim ljudima, sa porodicom, sa majkom, sa djecom, sa braćom, sa sestrama, sa partnerom, sa kim god neko ko je vama i vašoj duši blizak i drag. Cenimo takve trenutke. Svaki trenutak je zaista poseban i u svakom trenutku možemo da nađemo jednu čaroliju. I evo, moj brat je danas od tog maminog rođendana, koje je bilo onako kao nećemo ništa slaviti, nećemo ništa obeležavati, samo ćemo se skupiti ovako sa rođenom braćom i sa braćom od strica i sa njihovim devojkama, da se ovako porodično okupimo. I kao nešto ćemo malo spremiti, moj brat je napravio jednu pravu gozbu, grčku. Sve je bilo ono, u grčkom fazonu, sve neki grčki specijaliteti. I onako, od jednog običnog dana napravili smo jedan dan za pamćenje. Znači onako, baš je ono, evo sada, i na kraju evo dole je puštena neka utakmica, čak igra i grčka. Kada smo birali tortu, slučajno, ali stvarno slučajno, ispalo da smo odabrali grčku tortu. Znači, bukvalno bez dogovora, svako je dao neki doprinos i nekako smo ga onako sve uklopili da bude u tom nekom grčkom fazonu. Tako da ako vas ima iz Grčke i ako volite Grčko, eto, pozdrav za sve vas. Hoću da vam kažem kako od svakog dana možete učiniti jedan spektakularan dan. Mi danas nismo otišli u Grčku, nismo otišli, ne znam, pre 2 nedelje sam bila na kruzeru. U Pirotu sam u jednoj maloj staroj kući mojih roditelja i tako je lepo. Kao da sam na kruzeru, kao da sam na najluksuznijem mogućem putovanju. Zato što kada shvatimo da lepota trenutka zavisi od onoga što je unutra, ne onoga što je spolja, ali opet naravno i ljudi koji su tu sa nama doprinose kako ćemo se osjećati i koliko je važno to okruženje, koliko je važno ti trenuci sa porodicom i to prihvatanje porodice i svih i lepih i ružnih strana i svako ima u toj porodici i vrline i mane i onako ljudi smo najobičniji. I koliko je to lepo, onako, baš posmatram celu tu porodicu, sve te životne priče, načine razmišljanja, slušam, upijem i kažem, wow, kao Bože, je da, što mi isto naročito dotaklo, što u jednom trenutku brat od strica se seti i rekao, kao, hajde da nađemo one stare slike, od ko zna kada, hajmo da gledamo te stare slike. I onda smo gledali te slike, listali slike iz osnovne škole i srednje škole, slike bake, prabake, deke. I onako smejali smo se tim trenucima. I onda kada se osvestite da ovaj dan će bukvalno sutradan već da bude samo jedna uspomena, koliko zapravo je svaki trenutak dragocen, svaki dan. I koliko trebamo da ga zagrlimo onako punim plućima, da osjetimo takvu duboku zahvalnost za taj dan koji nam je dat, za taj trenutak koji proživljavamo sa ljudima koje volimo, da stvarno od života, kako to Robin Sharma ume da kaže, treba da živimo spektakularni život, da živimo život ono legendary, kako on kaže, da stvarno budemo legendice svog života. E, to negdje bih voljela da vam prenesem i da vas podstaknem, da od svega možete napraviti spektakl, bukvalno, i uopšte nije važno ni ono, koliko novca imate ili nemate, jer znam, i ja nekako sam tome mnogo zahvalna mojoj porodici, što smo uvek umeli da od ničega, to su i mama i tata nama nekako preneli, i čak i kada nismo imali novca, kada smo dijelili šerpu pasulja, onako i mi, i moja baka, i deka, i onako i mama i tata, i onako svi smo, što bi se reklo, jedva krpili kraj s krajem, mi smo nekako uvek voljeli ta porodična okupljanja, voljeli smo te
ne znam, ti trenuci su nekako svetinja, neka vrsta prelepe svetinje. I eto, neka vam i ovo bude neki podsjetnik, kada ste se zadnji put vidjeli sa nekim ljudima iz vaše porodice, možda nekom sestrom, bratom, tetkom, tečom, kumom, ajde, to nije porodica, ali onako, nekad su kumovi bliži nego što su onako u porodici ljudi što imaju bliske odnose. Provedite vreme sa ljudima koje volite i pronađite tu te čarobne trenutke u svakom danu. Svaki dan ima bar jedan čarobni trenutak, a to su oni trenuci kada smo potpuno prisutni, kada smo svesni onako kao, aha, ja sam u ovome, sada i ovde. To isto učim ljude na mom programu Metamorfoza, koji onako je već 3 godine postoji i već je pa na desetine vas je prošlo taj program, možda vas 60-70. I znači program je tromesečni, krenuće Bože zdravlja od 1. novembra. Tako da ako ste spremni za dublje transformacije i za rad sa mnom, ljudi, možete mi pisati i vidjeti kakvi su uslovi, kako se možete pridružiti i kako možemo zajedno da radimo na tome. Jutros mi baš kaže jedna moja prijateljica divna i sestra po duši, kaže ona meni, jesam, kao ja često pričam i u poslu i u tako mnogim stvarima kojima se ja bavim, ja kažem ti si moja idealna ciljna grupa. Ti si onako, bukvalno opis žene sa kojom ja najviše želim i volim da sarađujem i onako. Kada bih zamislila idealnog svog klijenta, to bi bila ti. A ona meni jutros kaže kao, da, jesam ja tvoj idealni klijent, ali ne ja kao farmaceut, već ja kao simbol za osobe koje su bile zaglavljene na mjestu gdje nisu želele da budu, silom prilika su bile tu, ali su se pokrenule i hoće da menjaju stvari i hoće da krenu kao onome zbog čega negdje znaju da su to. I baš onako je kao, rekla mi, kao, ako neko ima osnova da priča o tome, onda si to ti. Zato koliko si promjena ostvarila u svom životu i koliko ono preseka i koliko vađenja iz ono najtežih mogućih situacija, kao, znači, baš me ono podstakla i rekla kao, pa ti treba o tome još više da pričaš, kao, trebaš da nađeš još više tih žena koje znaju da su negdje, da zaslužuju mnogo više i da treba da idu dalje, ali su negdje zastale i zabagovale i negdje su onako, žive ispod svog kapaciteta. Ja, nažalost, vidim da mnogo ljudi zaista, ne ono kao živiti idealnu verziju sebe i tako, to idealno ne postoji, ali vidim da mnogi ljudi žive onako i ostvareno je 10% kapaciteta neke ljudske duše, čak i manje. Da toliko ima, toliko znam kvalitetnih ljudi, učitelja, terapeuta, znači ljudi iz različitih ono, oblasti koji onako jednostavno čekaju da se kockice slože. Kada sam baš skoro pitala jednu ženu, pa kad ćeš ti da nam se pridružiš, kad ćeš ti da kreneš to što davno pričaš da hoćeš, ona je rekla kad bude bilo pravo vreme. Ljudi, kada osvestimo da svaki dan smo jedan dan stariji, svakog dana imamo jedan dan manje, kad je pravo vreme? Ko ako ne ti? Kad ako ne sad? Ta rečenica mi je onako od 2014. kada sam je prvi put čula, ta rečenica mi odzvanja. I ja negdje znam da mi moramo da živimo hrabrije, da donosimo neke odluke, da preuzimamo rizike, da jednostavno onako sečemo neke stvari, pokrećemo neke stvari i da imamo što više grešaka. Što više grešimo, što više se ogolimo i što više dozvolimo da nam spadnu ti oklopi, brže ćemo napredovati. Probajte, znači ono, grešite, padajte, vraćajte se. Ja kažem, ako postoji neko ko je jako, jako uporan i ko onako ne odustaje ni od čega u šta istinski veruje, baš u tom filmu koji sam vam rekla na početak, Miroljubivi ratnik, jedna od prvih rečenica, nije od prvih, ali jedna od važnih rečenica u tom filmu kaže, pravi ratnik nikada ne odustaje od onog što voli. Zapamtite, šta god da je ono što vi istinski volite. E da, ali isto tako čitam jednu knjižicu o kreativnosti, o vraćanju i buđenju kreativnosti i kaže jedna rečenica, svet je pun neostvarenih umetnika ili umetnika koji traže neke
lažne načine, ne lažne načine, nego kao neostvareni pisci, ne znam, pisaće scenarija za reklamu. Iako su sanjali da pišu, ne znam, bajke za decu, su sanjali da pišu scenarije za pozorište, ali su osuđeni, ne znam, da pišu scenarije za Reels. Dakle, duša i taj talent koji smo dobili, on teži da se izrazi na neki način, a ti umetnici iz senke, da, tako ih zove, u ovoj knjizi Put umetnika, Julia Cameron, mislim da se tako zove autorka te knjige, i kaže, ti umetnici iz senke ceo život su onako nezadovoljni, neispunjeni, neostvareni i nalaze onako, to je kao kada nađete ono, ne znam, kao volite nekog čoveka svojih snova i onda kao, ne znam, on se oženi i vi nikad niste bili zajedno iz ko zna kog razloga i vi onda nađete neku ko liči fizički, na primjer, na tu osobu ili vas nešto podsjeća, a niđe veze. Onako, kao bleda kopija onoga što ste istinski voleli, istinski želeli. Dokle ljudi se zadovoljavati sa kopijama? To je kao kad jako želite neki parfem, pamtim, ja i moja kuma, pre nekih 10 godina nije se znalo ko je bio u goroj finansijskoj situaciji, u goroj životnoj situaciji. I sada otkrila ona Dolce & Gabbana Light Blue. Mislim da je taj jeste. 287, oni ekonomik parfemčići. Mi smo sanjale da jednog dana imamo original od tog parfema. I ja ne znam ko je bio srećniji kada smo mi prvi put kupili, ali mi smo se onim kopijama toliko radovala, toliko kao... ono kao obožavale smo i dan danas volim tu kopiju tog parfema zato što mi je bila pokone i podjednako draga kao poslije kada sam prvi put kupila original. Zato što je mnogo važan i put kojim dolazite do nečega. Nije samo da, eto, kao ja sad poželim, neko mi to pokloni, nego to je to. Nego kad ja znam koliko je bilo potrebno vremena, koliko je bilo potrebno mojih transformacija, mojih rizika i mojih onako... pretumbavanja života da bi došao do toga da jednog dana mogu sebi kupiti taj parfem. To je samo jedan od primjera. Eto, neću više da dužim, dovoljno za večeras, a vi razmislite o tome kad vam kažem da nema običnih trenutaka. Uzmite jedan trenutak u danu, budite potpuno prisutni, budite tu gdje jeste. Bilo mi je fantastično što sada za vrijeme ovog ručka koji je krenuo danas u 5 popodne i još uvijek traje, gosti su još uvijek dole, bukvalno onako, tako reći, niko mobilni telefon, ono, uzeli smo da slikamo ta neka grčka jela i ništa više. E, meni je to bilo fantastično. Toliko nisu bile važne mreže, nije bilo bitno ništa van. Samo taj trenutak, samo ti ljudi, samo ti osmesi, samo to smijanje, prepričavanje i pričanje o nekim tako važnim životnim stvarima. Tako da, odoh ja da uživam sa porodicom i sa mojim divnim ljudima. Grlim vas, ljubim vas i eto, mislite o tome. Nema običnih trenutaka. Život je blagoslov, život je dragocen. Film Miroljubivi ratnik, knjiga Peaceful Warrior, Dan Millman. Pogledajte, pročitajte i pišite mi komentare. Ljubim vas i grlim vas. Vidimo se ljudi. Ćao, sutra opet.